jutra, a da pritom nemam problem sa apetitom. Šta ću kad me svakog dana privlači i mami hrana? Nema jutra, a da pritom... Draga deco, drage mame, ovo važi za tate i bati i seke, imam divnu jednu ideju. Naši drugari iz Dečijeg kulturnog centra Beograd su smislili jednu fantastičnu igru. I mislim da bi bilo zaista sjajno da vi učestvujete u toj igri. Evo o čemu se radi. Trebalo bi negde da malo raspoložimo i da pokažemo koliko volimo bake i deke naše. A to ćemo uraditi tako što će svako od vas napraviti neki mali snimak gde će nešto ili otpevati, ili će možda nešto recitovati, neko će možda neku lepu priču pričati, neko će možda i neko kolce da odigra, a neko može samo i aplauz da da. Dakle, samo da oni vide koliko ih volimo, pazimo i mazimo. Zato obavezno idite na sajt Dečijeg kulturnog centra dkcb.rs i tamo ćete naći sva uputstva važna za ovo divno druženje. Ljubim vas puno. Ruke svoje smanjim, ja sam jedan ljudski stvor, što je postao strašno spor.